spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløven som om hverdag var en lørdag. И спасибо, люди, то, что мы на видео удачи. Видео играем в Brawl Stars. Бун. Важен мне ранг 1. Найболи сад Бравл. Найчи ранг е Шелли. Он е ранг... Она е ранг 13, али... Хочу мало Була да буджим. Чекай да исключим дуо. Играм мало соло. Играл сам то мрзло, но инако да... Скоплим. Ева, ту е мацка. Ona s nama će igra Brawl Stars. Pozdravi ljude. Ćao. Da. Ona isto igra Brawl Stars kao i ja. I ona mnogo smara. I ja, vidite, ljudi. On, on, on. Juče nisam snimao. Znači, nisam mogu nešto da snimam. Što nisam mogu, ne znam što nisam mogu. Zato. Ali ljudi, evo, klipova će da bude, naravno. Gde si pošao, bre, gošo! Mamu mu jebam u pičku, raspolo. Nam ga usta. Nam ga usta, propao sam ljudi. Ovako ću gore reka da stavim. Ljudi! Jebem ja Bula ustao, digram še jednom s Bula i onda se uzimam moju Shelly. Moja Shelly najbolji Bravo u igraci. Beži bre tamo, eventi. Seme. Ne mogu da igram od tebe, posjeći se mazom. Ljudi, nadam, ako svidjeli, mislim da vam se svidjeli oni klipovi koje su, lajkujte mi klipove, naha, lajkujte, subscribeujte se na kanal, da ga nam ne šanimo, mamicu mi je. Lepička što beži, jedan te usta, raspala. Mamu ti raspalo. Jebem te usta. Ljudi, ovaj ne može se ubije bre, šta je ovo ljudi? Ajde teammate. Sad ću da ti kevo najde. Imam ova dva govna sine, a ovaj sigurno imam više. Mamu mu pičku pojeli. Dvanest, on ima 10.000. Evo. Sine, on ima 12, ja imam 2, on je puknut 3 puta i mrta sam. Što kurac je, te usta. Raspala. Rang 2, super. Barvo dobijemo kurac. Eto, kurac. Stigamo 300 trofeja sad i... Pa dobro. Kuspimo, stignemo i... Evo je moja Shelly! Ljudi, tek sam ustao, pa mi sam baš ispao, odigrao sam 3-4 gama. Ja sam stigao do ovog Bula, jel. Ujebem ima majku u pičku. Jebem vas usta, šta 2 na 1. Stara. Plus 1. Ima to šoku. 19. Ljudi! 19! Dokle ovo traje? Još 20 sati košta 19. Ljudi, ja moram ovo da kupim.
Ali trebam da otvorim boks. Treba da dobijem boks. Daj Bože da dobijem. Molim te da dobijem. Da dobijem još 8 gemova. Ljudi, i to ću da otvorim. Da vidim šta ću da dobijem. Sigurno ljudi moji, jel primu. I tako da govna. Aj mi naleti, ima da ti naletim šamar. Mamu ti jebam. Udri, udri, mamu ti pičku. Udri, udri. Mamu ti. Ljudi, ako neko hoće sa mnom, ja sam Dioni 1. Dioni Trpko 1. Aj Timon, Shelly, Shelly. Neću ja da se ubijem, ja sam hoće da Timon. Onda da te ubijem na pičkarski. Uu, evo kako. Tebi ću da se osvetim sada, bre. Mamu ti. Kako nisam ulti iskoristio? Mamu. Mamu. Ljudi, 19 gemova. Ljudi, nisam video. Kaže, on je ovdje da vratim stimova! Ljudi, moram nekako da skupim ovo. Ako ne skupim ništa, otvaranje. Ček samo da provjerim još jedno. Ajde, to moram. To je R. Evo bi koji brade ne možu dobijem. Barle je primo poko. O to! Onda mi nije tako zanimljivo, ali dobro ljudi, ipak je. Ja sam ljudi za 3 dana stigao primjer. Nisam ljudi poko, ali ja sam i 275 kafe. Znači ljudi, mogu se da sam dirno sjedom i možda bi to bilo to za ovaj klip ljudi. Moram da ga editujem, da radim kurci palci i to je smorno, ono, ovo. Nešto će trebamo raditi, no nešto neće da znate našto je, ali nećete da znate. Zašto neću kažem. Ljudi. Neće na mom kanalu samo igrice da budu. Mamu ti rosinu jebem u pičku. A ti rosa voda nešto. Mamu ti jebem. Ljudi, ja sam ga jebo ja u pičku, mama. Jebo sam mu ja sve po sene. I po reklu. Sve po sene i po reklu sam mu jebo. Gde si šelika? Rake. O pičku materinu. Evo mi ga usta. Jej, plus 3, jupi dupi, siki diki miki riki diki don, jej! Ljudi, što se tiče ovog klipa, to bi bilo to. Ako vam se klip svidio, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na kanal moj. Subscribeujte se na jedan strani kanal, ne znam kako se zove, zove nešto de Gjuker, ja sam usran i tako nešto, bit će vam, tu će vam piše, eto tu negdje će da vam piše, naravno, i zapratite Jvana odvojeno veliko, i to bi bilo to za ovaj klipo. Ciao, goodbye.